Bela Palanka je već nekoliko godina član Asocijacije evropskih gradova kulture. Mi smo 2013. godine pristupili toj Asocijaciji evropskih gradova kulture koja poseduje, kako ja kažem, jedan standard, kvalitet gradova koji mi trebamo da dostignemo da bi bili poput, ne znam, Barcelone, Pariza koji su u toj asocijaciji itd. Mi imamo jedan zajednički zadatak da promovišemo kulturno-istorijsko nasleđe kao potencijalni razvoj, potencijal za razvoj turizma i da kroz različite projekte zajedničke stvorimo znači jedan dobar uslov da konkurišemo kod Evropske unije. To jest, mi smo, asocijacija pripada kao član UNESCO, pod zaštitom je takođe UNESCO i imamo jako dobru saradnju sa njima. Nedavno su u Beloj Palanci boravili predstavnici grada Senglea sa Malte. Počeli smo saradnju sa Belom Palankom na prošlogodišnjoj konferenciji u Francuskoj. Prvi put smo ovde i veoma je lepo. Probali smo i banicu koja je veoma ukusna, a dopala su nam se i druga tradicionalna jela. Želimo da ljudi sa Malte dođu ovde i da ljudi iz Bele Palanke posete naš grad. Senglea je manja opština od Bele Palanke, ima oko 2000 stanovnika, a opština ima 5 predstavnika u parlamentu. Inače, Malta ima oko 400.000 stanovnika. Bela Palanka je pripremila projekat koji je vezan za fotografiju. Ono što smo mi radili projekat zajedno sa njima jeste jedan, kažem, projekat fotografija nekad i sad. Sa tim ćemo konkurisati neki projekat vrednosti 80.000 evra, ja se nadam da će proći. Međutim, dobra je stvar što ta asocijacija više nije samo evropska, već i mediteranska, sad je tu i Libija, tu je Tunis i tako dalje. I širimo jednu dobru saradnju. Ja se nadam da će, kao što su oni već iskazali zadovoljstvo posetom Bele Palanke, da ugosti naše sugrađane. Dobra je stvar što iza te priče AVEKA stoji Francuska ambasada u Srbiji, stoji Francuska država, oni su osnivači. I recimo imamo najavu od septembra meseca, naša osnovna škola će biti u okviru projekta AVEKA u saradnji sa jednom školom iz Francuske, imat ćemo razmenu đaka, razmenu iskustava i tako dalje. Asocijacija evropskih gradova kulture formirana je 1997. godine.